Dobro veče, ljudi. Dobro veče. Gde ste, ljudi, šta ima? Šta se radi? Kraj vikenda, laganica, sutra ponedeljak, boga mi, spremamo se za šljaku i sve ostale ružne stvari koje ponedeljak nosi sa sobom. Ali to ne znači da večeras ne možemo na kratko da se iskuliramo ovde i da vidimo šta je ovo, kakva je ovo igra koja uopšte nije reklamirana van Kine nigde, bukvalno nigde. To prvo. Drugo, ja nisam uopšte znao do juče za ovu igru da postoji. I to ne da postoji, nego da postoji šest delova i da je ovo sedmi deo već. Xuan Yuan Sword u životu čuo nisam. A nije baš da se ne igram, ono. Igram igre i to solidno, dosta. Količinski. To su kvantiteti. Softstar se zove ekipa koja radila ovo, a Domo Studio i Eureka Studio su publisheri. Mislim, nemojte da vas zavaraju imena. To su sve prekaljeni Kinezi. Kinezi su jezivi, stvarno su užasni, zato što su počeli da kupuju mahnito sve živo. Pošto su ono ozbiljno veliki industrijalci, posljednjih ono x godina, natovarili su silan kapital koji žele da sada plasiraju u neke druge lukrativ poslove. Znači neke unosne biznise, a da to nije ono čeličana i tako neke ono stvari koje tamo u Kini rade, nego nešto drugo. I onda su ono, mislim, u filmskoj industriji već dugo guraju velike pare. Znate sami da kineski nova kineska produkcija izgleda napucana. Međutim, pre par godina su provalili gaming kao takav i onda su krenuli i ovaj e-sport, pa je zato Tencent krenuo ono silovito, to jest neko kroz Tencent iz države ili neko koji ima ogromne pare, neki oligarh, da gura i da kupuje manje studije, gaming studije, art studije i tako dalje i tako dalje. I onda smo došli u situaciju ove godine i sledeće godine pogotovo ćemo doći verovatno u situaciju da ćemo s vremena na vreme dobiti ovako poneko iznenađenje iz Kine. Ovo konkretno kažem, ono nije nigde promovisano van Kine realno. Akcioni RPG kažu, koji se bazira na kineskoj istoriji i mitologiji. Igrač je Taishi Zhao, tako se zove. Znači ono mačevalac koji je igrom slučaja upleten u određenu tragičnu sudbinu neku kako bi zaštitio svoju familiju. Krenuo je na put u haotičnom tom svetu ne bi li pronašao istinu. To piše u opisu ove Steam stranice ove igre. $30, znači duplo manje od AAA naslova, što znači da oni sami, da kažem, nisu iz fazona, ono kao, sad mi kidamo, ovo je neko ludilo, omg, i šta ti ja znam. Prosto onako, da kažem, eto, skroman neki plasman na tržište. Ali ovo je zanimljivo, za početak licencirali su Unreal Engine. Jel? Malo li je? Tlista Dinala. Da. I u principu možda se nekom od vas ovo svidi. Ja sam tu večeras da vam pokažem uvodni deo igre, uz napomenu da je ovo malo slow pace igra. Znači, nema brze akcije, toliko ludila, nije ko Witcher, ono, idemo prva misija, zakolje ovog, druga misija, iskopaj oči ovom, treća misija, ono, zapali grad i to, ne,
ovde malo izgleda opušteniji tempo nametnut, ima dosta narativa koji je kompletno na kineskom. Što nosi koliko taj šmek, toliko i malo zabune, ali ću ja pokušati da vam prevodim engleske subtitlove za sve vas koji ono ni subtitlove ne možete da pratite. Čisto da bi eto imali neku sliku o čemu se ovde uopšte radi, jel? Idemo iz početka, ono, laganica. Kažem, čisto da vidimo, bit će ovo test play. Klasičan, jedno dva sata prva. Meni interesuje vizualni aspekt igre i mehanika, kako su to uradili, jer oni su generalno malo su maznuli i od Witchera, i od Dark Soulsa, i od nekih trećih tako igara, i sve to spakovali u ovaj neki naslov. Brate, ovo glasno mnogo, a? 21. godina naše ere je ovo. Znači, Isus je imao 21. tu tada. Jo, daj doma. Basic kontrole. Dobro. Dobro. Ja sam stavio sve na maks. Ove detalje grafičke u 2K. Pa sad... To jest, bar se nadam da jesam. Ček da imam. Da. Ima i DirectX 12 mod isto. Ovo je u DirectX 11-ici stavljeno. Vjerojatno će mi tražiti da restartujem celu igru ako stavim u 12-icu. Perform light attack, dobro. Q, use item. Q je za healovanje, za ove bočice. Evo imam lock on na neprijatelje kao u Dark Soulsu. Vidite i sami. Kažem, monstrumi se vraćaju. Non stop. Zora je, treba da pripremim lekove. Da, ima malo možda i Sekiroa. Neke sitnice isto. I sad ono, u Unreal Engine-u ono, većina stvari izgleda dobro. Što se tiče ovo konkretno, lepo delo je na prvi pogled, ali ono, ajde da vidimo, malo još da uđemo u igru. Što vole Kinezi da prave ove zmajeve, brate. Skoro isto koliko i vatrometa. To im je trip. Znači, ovo je bukvalno, kažem, sve full kina, Burazeru. Ono. Nic su reklamirali negde preko van kina ovu igru. Ono, kontom da imaju tržište tamo njihovo. A opet, s druge strane, nije baš da je ono neki trash, kao pa sad kao... Indiji naslov gde su dva pijena Kineza radila. Nije, ovo izgleda ono... Evo sad nas, priča nas baca u cipele. Evo ovo dečko ili cura jeba. Ostaće misterija. Taman na vreme, kaže ona. Šta se dešava, kaže on, ipak je tip. Zar to nije tvoj zmaj? Opet se zaglavio gore i ne mogu da ga dohvatim. Bome je visoko. Nemaš frke, dohvatit ću ga.
I sad je zeznem i odem kući, bre. Neću, ajde. Čao se, oca, i tam šin. Budi oprezan, žao. Žao. Nema problema. Rešit ćemo. Samo sedi i uživaj, op. Ne brini ništa, kaže on. Kaže, Igor, to je glavni protagonista, na po... ali kad je bio mali, kao verovatno uspomene. Evo ga, dohvatio je ovo. Ge? Xiangov prvi rođendan je danas, zar ne? Imam... imam za nju poklon. Kakva sjajna igračka. Napravila sam je lično, da li ti se sviđa? Da. Napravit ću jednu još lepšu za tvoj rođendan. For real? Čast na pionirska. Eno mi ga džedo tamo, moram da palim. Ćao. Šta, šta, kako? A deda Sheng Tsung, brate, ono, lično i personalno. Vreme je da palim kući, kaže. Deda, pogodi što ima novo. Zmaj se ponovo zaglavio, ali žao ga je dohvatio za mene. Deda is not impressed. Neće da trči, boga mu. Zamisli ovi lampioni u Kini tada. Ujače, ujače, fu! Vratio si se. Zovi me žao i dalje. A, suviše si ljubazan. Majka te traži. Da nastaviš učenje. Ja ću dati ove spise da ti neko odnese u sobu. Hvala. On ga zove gospodar ovog malog, a mali iz fazona kao, ma daj ujače, ono, to sam ja. Šta je bilo, mladi gospodar? Nemoj da čekaš, nemoj da pustiš da te čekaju, ono. About guests, da ih pitam u vezi gostiju, kakvi gostiju, bro? Afu, da li imamo goste danas? Pa, nije da si ovo čuo od mene, ali... oni su sa kraljevskog dvora. Znači, neka ozbiljna ekipa stiže. A u vezi poklona? Kakvi su to pokloni? Pokloni iz zapadnog regiona. Pazi da ne polomiš nešto od toga. Ništa. Pošto dete. Amo. Čar, ti sjen čao kan sjan. Čao, Kevo, pomozi mi da pridrži sestru. Šta se dešava? Čale pozvao mnoge bitne goste. Moram da palim u kuhinju. Amo, ni sin kula. Boga mi je dosta posla. Samo brini o sestri, okej, okej. Objective updated, take Siang back to her room. Znači, odvedi sestru u sobu. Stavim dete da spava, vrat.
香儿，你醒了？今天乖吗？budna. Dobro. Sad ono, da li dozvojem one spise da čitam ili, ili igračku? Češi mi Hong djeđe su njede džouzoj hrli, o? Ovo ti je poklon od male Hong, kaže. Da li ti se sviđa? Meni se dopada. Negde tu iza duge kreće lupnjava neka frka. Amu, Čar, lajče čanhao. Dođi je vamo brzo, kaže. Somla. Šta se dešava napolje? Moja to... Dajhoj niđu dajte sjela. Nema vremena za objašnjenje. Uzmi sestru i beži. Beži što dalje. Ali... Nema ali, nego pali. Pretražite ovo mesto, niko ne sme da pobegne. Čuje se od napolju. Beži sa sestrom. Sada je ti moraš čuvati, kaže. Idi i ne okreći se, sine. Kako se osuđujete da upadate ovde u prostorije kraljevskog oficira? Znači, on radi za kraljevsku vlast, a ovo su neki... Da, ovo su neki Vučićevi, da, prvo, da. Izvršioci što plene po kućama. Nani? Escape from the Historian Mansion, znači treba da pobegnem odavde. Sa ovog poseda nekako ikako. Ajde mali pruži korak. Da ne završimo u čorbi. Ćao dekane, pozdrav. Gospodaru, brzo za mnom. Ja ću ih zadržati, a ti beži. Reče ujak. Ne ostavljajte nikog živog. Idite i pretražite unutrašnje dvorište. Lepo je spakovano, iskreno, ono, ima narativa dosta, ima ono kao cutscenes, tu se objašnjava cela priča. Kažem, ono, rekoše mi da je slow pace, da nije baš nešto ono brza, pogotovo u uvodnom delu. Kako?
E, to je taj scroll koji su... On to baci upravo, to sranje. Hajo, a šunze! Guaj, bi pa. A šun bao hu ni. Koliko isključio na dugme. Like this. Dobro večer svima još jednom, ljudi. Testiramo danas jedan kraći stream. Testiramo ovu čudnu kinesku igru. Tačno. Istorijski Kina je bila ovaj puna ratova između dinastija. 3000 godina pre nove ere su prvi ono prva nalazišta naselja na njihovom području, što znači da su paralelno sa Egiptom ono se razvijali, ali potpuno odvojeno jedni od drugih, nisu znali da postoje. Dok je s druge strane u Egiptu i okolo bio totalno ludilo ono cirkus. Sa svim mogućim ono carstvima koje su se samo smenjivala. Ono. Tu je dađe. Kapetane. Čin jao. Praviš lekove. Čin jao. Da, tako je. 舍妹自幼有疾, 每天早上都得吃这药汤。 Ona je bolesna od kako je mala. 太师兄弟, 你也不容易啊。 Život nije lak. 今日要是表现好, 请我们将军多给你加些赏钱。 带领妹去找个好大夫吧。 Odradi posao dobro danas i bit ćeš dobro nagrađen. 必定不会误了大人们的大事。 Hvala, potrudit ću se, daću sve od sebe. 好好煎你的药汤吧。破晓出发。 Završi to što radiš, a onda krećemo. Znači... Ovo je gotovo, kaže on. New quest, a village... aha, dobro. Prvo da odnesem lek sestri, a onda pičim na planinu. Mislim, on sad sporo hoda da ne prospe, ono, inače bi ja trčao. Xiang'er. Ćao, Klamfu, pozdrav, long play, pozdrav. Ha! Ah, 吓死我了! 阿兄! 小丫头，又淘气。来，坐着喝。Sedi vreme za lekove. No? 又是一样的苦药。 Neću opet ove gorke, ovaj, lekove. 我每天调的。 都是不一样的苦药呢. Svakog dana ih kuvam drugačije. Ne, ovo je isti lek kao i uvek. A fore su ti loše, burazir. Samo popi to dok se ne ohladi. Možeš li da mi ispričaš priču o Hongu? Jedna priča i popit ću ovo. Fair deal. Okej. Jednog dana,
Jedno predveče, Hong se igrao blizu pijace i našao je... Brate, prebrzo je ovo, what the fuck, man. I naletao je na drvo kruške. Ove breskve. Šta je locust tree? To ne znam. Nek bude breskva. Odlučio da se popne na drvo visoko i na pola puta video je proslavu. Ljudi su se skupljali u dvorištu, slavili nešto, o čemu on nije znao šta se dešava. Kako izmišljam priču u realnom vremenu. Video je mesečinu koja je izgledala kao knedla, ogledalo ili rotkvica. A knedla. Kao knedla okrugla i bela. Podsećala ga je na one pirinčane knedle koje pravi njegova majka. Majka me naučila ovu priču kad sam bio mali. Hong se penjao više i više sve do meseca. Mesečeva palata bila je... Šta se onda desilo? Onda... Moram da palim. 阿兄要出门了。哦，阿兄一早就要出门。这可以不要钥匙了。是啊，这次机会难得，接到大人们的委托。今晚必须要破案了。那人家也是个人，我们得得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 得
可以驱虫提神，还可以静心辟邪，消灾解厄，百毒不侵。哦，这个修好了。你要找阿兄的时候，只要吹一声，阿兄就会马上从山上滚下来。知道了，知道就好。OK， 走了。Каже он. Де Сівкович? 香儿，怎么了？没事，试试主上。太师兄弟。Evo ga, zovu ga da krene. 放心，阿兄很快就回来。嗯，你快点回来。Vratiću se brzo, kaže. OK.Lokast 3 je rogač, brate, ono, to nisam znao. E, meet with Koju Khan, aha, to je ovaj ovde kapetan. Ko da ren? Ćao Miško, pozdrav. Mi hrsa hala?算好了，赏钱500，不多不少。我是说，你总算是好了。Da li si OK, 村人都说，你只要有赏钱，什么活都肯干。Oni seljaci su pravu, uradit ćeš sve za pravu cenu. 随我去禀报将军吧。Prati me i raportiraj generalu. Generale, 一切就绪。General, spremni smo.得令。Pokret. Gde idem, šta radim, niko ne zna, evo. Opa.
Ovde ima nešto, znači, a? Dobro. Znači, treba razbijeti ove čupove. Da li stvarno ima monstruma, čudovišta u planinama? Da, od uvijek je bilo, ali nikad nisu nas marali. Ništa se ovde nije dešavalo godinama. I od kad su monstrumi postali problem? Od pre par dana. Buka se čula iz planina i životinje su počele da beže. Vide se razbijene stene. To je neki ozbiljan monstrum, reče jedan od ljudi. Oni koji su ignorisali upozorenja i išli da vide šta se dešava, nikad se nisu vratili. Znači, Monsters in the Mountains. Dobro. Let's slash some monster. Mišljenje o Rastu? Rast nisam igrao, ne igram ga ono. Nije moj tip igrao. Poštujem sve koji igraju Rast ono. Dobro izgleda. Znate što me podsjeća okruženje i grafika zapravo? Na ovaj Mortal Shell, što smo skoro igrali, onaj klan, ovaj klon Dark Souls-a. Malo me podsjeća na to. Mislim, ono, Unreal Engine je vi. Daren, to je da jao zosui da hendji. Radi Nightbot. Nego sam ja sklonio to. Hajo ma. Šta je ovo? Jo, qie mi hendo. Ji xue dai lu ba. Da li ima još ovih tragova? Da, pravo napred, kaže. Okej, pokaži nam put. Imam dash, dobro. Dupli dash je dash i roll. Dobro. Dobro. Čisto da vidimo ovi potezi malo. Dola. Evo nas, stigli smo. Džangdžu, kala bije se zara. Sunke. Zaj. Ni laj kjenča hendji. Sure. Osmotrite okruženje pažljivo. Kaže ovaj. Šu hao da šao će. Evo ti kompenzacija, kako smo se dogovorili. Daren. Oće ni danši buco, šen šao je koji. Haj sva jov djen benši da jao. Vidim da si mlad i da imaš ono ozbiljne veštine. Daj da šen cun ke si la. Ja bi ja... Ovde ne možeš da ispuniš svoje potencijale, što ne bi pošao sa nama da radiš. Ok, zođu. Gini dođa i bej sam. Biće više nego dovoljno para da možda brineš o svojoj sestri, ono. Daren taj taj ju ola. O na još ima benši. Polaskan sam, ali ja sam samo lovac, ništa više. Čiću djel i vanče renvu. Dale sam cijen, gan djel hojđa. Završim posao, uzmem par jedin kuć. Li Jun nije obična vojska. A ako nam se pridružiš, putovat ćeš svuda. Nisam ja taj koga tražite. Kao, suviš olako odbijaš ovakvu ponudu, jer nešto kriješ. Kao, ne, ništa, ono. Opa. Idemo. Pinče! Idemo. Vidimo što bije ovo, a?
孙克追击，口言善后。是。Taishi uzmi ovo. Putovanje, privlačno mu zvuči ideja. Kao radije ću da odem kući. Čuje kako se ovi dogovaraju i kako traže preostale monstrume, a on je krenuo svojim putem. Ovo je vjerojatno neki checkpoint. Campfire, Stone Shrine. Kako bi... Da, isto kao u Dark Soulsu. Znači, checkpoint plus dopunjava... Dopunjava health. Automatski ono. Isto kao kada odmorite i tamo. I vrlo moguće da... revivuje sve monstere koje ste okolo ubili, ove sitne. Da ih oživi ponovo. Valjda. Da li ima ovo za PS4? Nisam siguran, ne znam da ti kažem pravo. Ovaj kovčeg ne može odavde, vjerojatno tamo od gore negdje se skoči na dole. A vidjet ćemo kad se popnemo. On je monstrum je bio brz, za malo pa me i uhvatio. I ovdje su bili, kaže, neki kamperi, vjerojatno su mrtvi sad. Return to the Timbersong Village. Znači, treba se vratimo u selo. Naučio sam novu veštinu borbenu. Treba da unlockujem veštinu. Idem na Enter. Pa na Martial Art. Heavy Attack sam dobio sada. Martial Art ima svoj cooldown. Nakeca ga... Ox Stance, tako se zove ovaj. Dobro. Okej. Inventory, samo da vidimo ovdje što ima. Karakter, to mi je još zaključeno, ne mogu da otvorim, vjerojatno će igra da otvori sad. U nekom trenutku. Ono što imam ovdje je mapa. Opa, odzumirao sam ga. Ovo je cijela regija. I ovo je verovatno... Da, ovo je taj checkpoint gdje sam se snimio. Talent quest. Dobro. Evo, to sam. Sad imam ovaj udarac rukom kao sekundari. Ziu. Pojavljaju mi se dok ga slashem execution opcija, tu moram brzo F da stisnem. Pa ćemo da vidimo kako to funkcioniše. Isto samo vidim da li ima nešto ovdje se pokupi, nema. Ovo je čisto bilo da se proba ovaj fight. Oho, dobro. Ne piše šta sam dobio, to mi je zanimljivo isto. A piše, Aquard Nephrodite plus jedan nešto, dobro. Whatever.
Block, lock on target. Block, dobro, to smo probali malo pre. Lock on target, evo ga. Tier minions, što bi rekli. Ne diluju neki damage. Ćao Alex, pozdrav. Gajbu postao RPG boy, kaže long play. Nije ono, prosto... Hteo sam da vidim, interesuje me ovo kako je. Poreko tamana, evo i vi da vidite ono čemu se tu radi. Što da ne, obzirom da je ovo prošlo ispod radara ovde kod nas na tržištu, niko nije ni pominjao. Svi su zapravo se zakačili za onaj drugi najavljeni iz Kine naslov, isto neki akcioni RPG. Pokazali smo ga u jutarnjoj kafi, ne ovoj juče, nego od prošlog meseca. Ono kida kako izgleda, ono ubija. Znači, ovde je bio fajt isto u selu. Pizzo! To je zemlja? Da jo! Hej, u da jo! Zala, Xiao Er! Da sam hteo reći. Manje od 10 dana i ovaj Assassin's Creed stiže. Tačnije 10. novembra, ono. Pre toga možda ćemo da igramo ovu novu simulaciju, da uposlimo volan konačno 6. u petak. U petak, ono što sam pominjao, novi rally stiže, Dirt petica. Pa da vidimo, sad imamo volan tu. Kako to fercera. Ako je bolje od ovog što sam probao sada, mogu da ga igram malo češće. Vidjet ćemo ono. Taman sam se uželao na volana. Stone Shrine. Aha, ovo je save, klasičan. Da. Dobro. Mogu vam reći da ovo ide ultra smooth sve ono, znači nema zezanja. Ček da vidim samo da li radi ovaj levo gore u uglu, radi. 60 frame-ova, 58 frame-ova. 60, 58. Da nisam ja nešto možda uključio. A da, V-Sync je uključeno, ha. Fuck it, man. 133 frame-a, 129, 150 frame-ova. Ma idemo, bre. Infinity frame-ova. Samo da vam ne secka, ono, vama. Vratit ću ovaj na 60, čisto da ga pegla. Da, mislim da je ovako. Ništa, uopšte ne mogu da provalim koji ovi čupovi mogu, a koji ne mogu da se... Aha, ovo je što svetluca kao, jel? Dobro. Samo taj i nijedan drugi. Što da mu ga damo po lutu malo, ono. Evo ga još jedan. 8 čuana sam skupio. Da li im to lokalna valuta? Ili neke girice, ono. Ako te pustimo živog, bit će još smrti.
香儿，放箭！天下地利。Elysium Rift. Opa. Opa, Mićo, ovo ima neki ozbiljan skill. Elysium Rift. Ovi nisu hteli da pregovaraju sa njim oko deteta u fazonu. Bolje samo ona da umre nego da posle ubiješ još 100.000 ljudi kao da ga oni ovde roknu. Borthir. Dobro, brother. Greška u titlovanju. Kao vratio si se, brate. Čekaj, bro, ovo je njegova sestra, ovo. Ladno je, jebot. Ja reko neka leva kuće. Ubi mu sestru, bro, to je. Prodali dete, a? Služba je služba. Pomoćile. Še? Kao da ga spaku njegovo telo. Ću kanka. Še? Kao da ga proveri kako je. Kako možda bude. Ako lokujem igru na 60 frame-ova, hardveru limitiram rad. U principu to ti je ono, komunikacija između hardvera i engine-a u igri. Znači, igra se renderuje na 60, ono, to je da, ta neka limitacija, ono. Mislim, to radim samo u ovim situacijama da bi izjednačio broj ispaljenih frame-ova sa brojem frame-ova koje prima. U stvari, ne moram to da radim, prosto... Zato što ova capture karta u stream PC-u prima 120 frame-ova može da primi. U 2K rezoluciji i 60 frame-ova u 4K. Tako da generalno ne moram, ono, nije problem. Zato sam i stavio nju umesto ovog Elgata da bude tu. Ovoj batica nema sreće, realno. Tenxia Kei. Elysium Revetuler. Opet je neki magic ono iskoristio i nestao. Žena? Gde se, dede? Nema ga. Kao da skače u neku paralelnu dimenziju. Da li si saznao nešto od njega? Nažalost, nisam. Ko je on? Ne znamo. Običan lovac iz ovog sela. Kako običan lovac može da se kreće među strelama? Tek tako. Naređujem ti da ga pronađeš. Provali ga da je neki ono, zajeban baja. Da li mislim da će Nvidia da daje bolje rezultate sa serijom? Ne razmišljam o tome. Mislim, ne znam šta su bolji rezultati, ono. Iskreno je. Roje, da. Spašću te bez obzira na sve. Znači, ipak može da je spase, a? Da, Wang. Vaša visost i molim vas, spasite nju. Ozbiljno je povređena. Opet ti treba usluga. Ok, mogu to da uradim. Ako ja uradim usluga za tebe, razumem. Otvorit ću i poslednju bravu. I vaša visost će biti ponovo slobodna. Ok, objasni mi u kakvom stanju se ona nalazi. Kakav je joj puls? Vrlo slab i nestalan.
A da li diše? Slabo, sve slabije. Jedva se drži. Ne mogu da učinim ništa osim njene sahrane. Mora da postoji neki način, vaša visosti. Njen život je... se ne može spasiti. Međutim... objasnit ću ti, prvo moraš da nacrtaš nešto na zemlji. Ekstraktuj dušu i veži je za nešto vezano za ovdje, ovu zemlju. Čarobna moć će da popravi njeno telo i posle toga sinhronizuj tu njenu dušu koja je ekstraktovana nazad u telo. Da li si siguran u to? 9 od 10 upali. Vreme ti teče, požuri kao. Aha, on crta ovde ove neke rune. Sledeće treba nam malo krvi nekog rođaka. Treba ti nešto za soul shaping. Na. Ili ta krv rođaka ili... Ši. Something meaningful, ha, kao nešto što je značajno i bitno. Neka stvar, sad je našao ovu pištaljku koju je dao, koja ima kao neki značaj. Izvedi veštinu moći Elizijuma i ekstraktuj joj dušu. Sad izvedi soul shaping. Oporavila se. Aha, ovo je kao neka njena astralna projekcija ili nešto tako. Da li sam umrla, brate? Ne, samo si ozbiljno povređena. Aha, ona nije kao, nije fizički, ovo je samo njen prikaz, ono. Samo njen hologram. Ne brini ništa, kao njeno veličanstvo me naučilo kako da ekstraktujem dušu. Nakon što je oslobodim... Da, kao ja ću da odradim te spelove da je vratim, ono. Kao, zar zaista mogu da budem izlečena? Vreme je da vas oslobodimo, vaša visosti. Kao konačno, potrudi se da ne zajebeš ovo. Bukvalno. What the fuck? Moram... Aha, čekaj. Dobro. Moram ovde u centar da dovedem ovaj šraf. Valjda. Thank you.
Znači, ova i ova idu u centar, to jest, čekaj da vidimo. Ova ide tu, mogu i ovde u ovu. U jednu od ove dve treba da doturim ovo njesar. Što znači... E, kako je stao tačno između, znači nije ovo ovde, dobro. Ovde. Dobro, mora malo se mučimo, nema zezanju. Kaj, hvala. Pita je, si gotovo, ono mali. Vod da šeša. Fuck you, buddy. 哦，我知道了，是这枚零件错位。只要把它扳正。啊！小鬼，你做了什么？我想把一枚零件扳正。 pokušao sam da zašrofim ovo i polomio si. Da. Jel možeš da popraviš to? Naravno da ne možeš. Vaša visosti. Oprostite. Šta je tu je, moramo da... Da oslobodimo nekog, ne znam koga. I moraš da ideš na planinu i da pronađeš njegove sledbenike. Nađi Mohista i dovedi ih da poprave ovo. Ko su Mohisti? Nebitno. Bitno da se oni razumeju ovaj mehanizam. Idi nađi ih da reše ovo. Planina Shang je daleko. Možda me naučiš kako prvo da izlečim njeno telo. Mali smrad kao ti nema pojma kako da nauči ove komplikovane spelove. Samo idi na planinu, sredi ova vrata i pusti moje visočanstvo da reši ovaj problem. Ništa. Ok, palim na planinu, kažem.
to jest mi. Še, wo he a xiong yiqi. Kao ja idem sa njim, mogu da mu pomognem. Jesi li probao nekad vruću prasetinu? Jesam, jel miriše dobro? Da, vrlo dobro. Aha, kao ako povedeš nju, to je kao da nosiš prasetinu monstrumima, da je poslužiš kao... U smislu nesmotreno. Drži je na oku. Da sakrije njenu dušu ovog robota ovde, neaktivnog. Čuvajte se. I nemojte da poginete pre nego što otvorite ova moja vrata. Boga mi. Moraju i do nekog jezera da odu, isto još nešto da nađu, valjda uz put, ako sam dobro razumeo. Nema potrebe da radite ovo. Možemo nešto drugo da uradimo sa klincem i onom curom. Možda ćemo naći način. Sve će biti u redu. Nemojte da odustajete još uvek. Sve je mračno. Gde ste? Imprisoned kao u fazonu da ga zarobi. Nekoliko godina kasnije. Ba Li Jiaqi, sung ge Li Dare. Da li koristim rasklopivi sto? Ne. Ne, taj sto je kod Barburketa sada. U studiju on ga koristi. Sada koristim drugi, u pitanju je ploča ogromna, dužine 2,5 metra. Sa 75 u dubinu, kao debela 3 cm. Ima ispod 8 nogu onih belih iz Ike našafljenih. Li Jun je lai sougo. Haihao wo men zao yi bu jin le tianshu shijie. Li Jun, kapetan, je prevrnuo sve ovde da nas nađe. Sreća pa smo bili u onom tamo... Gde već? U onoj dimenziji. Zamđa čula si mjen čambi. Hajo man di da za u na. A šo? Kankan djali, hajo šemo donsi koji daša. Treba da pokupimo sve što nam je ostalo ovde, što može da se iskoristi i da odemo. Znači da se spakujemo i da paljbamo. Unlock Elysium, you can build and upgrade the workshop to improve equipment. Znači u toj sferi u Elysiumu možemo u radionici da kraftujemo opremu i da upgradujemo, jel? Evo ga Elysium i evo ga workshop. Upgraded na prvi nivo workshop ovde. Ovde imamo harness workshop, weapon workshop, fusion lab i armor workshop. Dobro. Znači tu možemo da kraftujemo eto sve te neke stvari. Cool. Pine wood. Dobro, ništa. To ovo što sam skupljio s put ove neke sitnice. Pack the necessities. Znači treba da spakujem sve potrepštine ovde po kući. Znači
Dobro. Equipment. Unlock character now. Change your equipment. E, sad mi je ovo otključao, karakter. I sad mogu da vidim šta ima na sebi mountovano. Weapon. Unnamed sword. Scarf, šal. Aha, safir, dobro. Da ovaj, sve ovo što imam. Imam sealed sword umjesto ovog. Ajde njega da mountujem. I ova tunika neka nošnja lovačka, ovo standardna, dobro. Lutu jao yuan, hai shi qing zhuang jian xin wei tuo. To je to. Sve sam pokupio. A šo, umen de ta ići zao, hao po hao? Da li mogu da ponesem ovo sa nama? Gao po hao, dao le shang shan. Renđa mođe po rang jing shan. Šta ako nas oni majstori odbiju? Mođe to hoj ji guan šu ma. Na zhe zhe ge ji guan wan ju, šo bi možda ova igračka ima neke veze sa njima. Hao, jiu yi ni. Upravo si, idemo. Coba. Možda su oni kraftovali ovo malo čudo. Journal. Znači, dnevnik imamo ovde. A standardno, ono, svi logovi su tu. I evo ga, sad može da trči batica ponovo. Ponovo je naučio kako se trči. Nema ništa ovde, napolju. Napolju ništa. Odo smo. Gde idemo, brate? Qishanli, zhua fugui. Idemo u planinu i da nađemo elemental. Kako ćemo ga naći tamo, velika je planina. Wang Yu na ulazu u selo možda zna nešto više o tome. Undead chicken. Ovde sam prošao onomad. O, ovde Tamo sam otvorio onaj crate već. Verovatno je to to. Da. Da se zapljunemo. Uloženja u kuće. Ali ima jedan crate ovde. Video sam ga. Ovo su verovatno side questovi. Tamo kad sam pomislio da nema više zezanja, pojavio se novi izazivač. Zar nikad nisi igrao ovo? Mnogo propuštaš. Sve su neke mice, brate, ono kineske. Sedi, naučit ću te korak po korak. Žulu šah se ovo zove. Motori, nemoj, molim te, brate, hoću da idem, ono.
kao da spojim tri ono linije. Sjajno. GTFO. E, o svojim treba da pričamo. Je Zixu, a? Ni mene mei šer ba? E, šouši xia jiu hao le. Zhe nianto. Jiu lian dai zai jia li dou hui yu dao zhe deng huo shi. Mislio si da ćeš biti siguran u svojoj kući. Fujin de yao mo shi bu shi bian duo le? Sve više monstruma dolazi za mene. Yi wang yao mo pai zui zai shen shan. Zui jin jue kaishi zai cun cong fujin chu. Ali sve više se približavaju selu ovih dana. Wo qian ji tian jin shan da lian, hai bei yi qun pi lang kun zhu. Xian xie jiu jiao dai zai shan shang. Zarobljen od strane nekoliko vukova, u nekom dođaku, ne znam da li je to priroda ili čovjekovo delo. Zašto misliš da su ljudi izazvali taj problem? Čuo sam od drugih. Čuo sam da je neka žena u zelenoj odeći otišla u planinu nedavno i nikad se nije vratila. I posle toga monstrumi su postali agresivni. Pričaju da je ona nekako uzbunila te duhove tamo. I da nas sada kažnjavaju zbog toga. Kao da, mlada devojka. Nosila je zlatni veliki mač na svojim leđima. Nemam pojma gde je otišla ona. Da li ti je poznato nešto kao altar duhova? Da li je zabranjeno tamo, što pitaš? Ima nekih retkih biljaka tamo, treba za sestru za lek. Pa mislim da neće biti onda problem, samo budi pazit. Gde si proko pozdrav? Qi Mingxu? Lao yi bei chuan xia lai de, ting shuo li tou bie you dong tian, dan shi shui zhi dao ne? 谁也不想冒着触怒鬼神的风险在禁猎区瞎晃，我就不陪你们去了。入山之后，当心点。多谢王兄。Neću moći da pođem sa tobom, but of course. Main quest approach the Queaming Grims. Dobro, idemo na main quest, to je ovaj crveni marker ovde. Shop, a? Jel? Potion materials for merchants mogu da kupim, dobro. Healing potion 50. Remi scarf. Ne znam čemu služi, dobro. Pa, ajde mi da prodamo prvo nešto. Doduše, ne znam da će mi trebati za kraftovanje ovo, suviše sam ga lako i brzo prodao. Ali jednom se živi. E sad da kupimo. Daćete mi mnogo healova, doviđenje. Da li planiram da prelazim igru? Nisam siguran još, ne znam, evo igramo pa ono. Vidjet ćemo. Stone Guard, aha, kamena straža. Kada aktivirate Stone Guard, pojavi se fast travel meni. Mogu do drugog da skočim, znači praktično taj teleport neki. Kao što su oni znaci putokazi u Witcheru. I da, on sada mi daje ovde, dobro, sad mi to ne treba. Ali, eto, znamo. Ma dobro, ovo izgleda skroz pošteno, ono, stvarno... Nije sad neko omega ludilo, ali je, ono...
pozdrav za Mihajla. Je, vidi njega, evo. Mali. Mali Siniša. Imprison enemy in... Šta? Nisam stigao pročitam, bre, sve ono. Siu ja! Ho!香儿，你知道你的香囊里面都有些什么吗？有白芷、木犀、迷雾和藿香。哦，原来你是只自带香料的烤乳猪啊！阿兄，现在香囊在你那儿吧？是啊，帮你收的好好的呢。你才自己带着香料呢。Ostao je onaj jedan marker crveni, sad je samo drugi ovde. Dalje ovo open world igra, nije. Nije prilično, je ovde sve zatvoreno sa svih strana. Linearno da kažem. Ali je neki polu open world, ajde. Ovo je campfire, dobro.胡说，仙儿，你才满周岁的时候，我就背着你周游列国了，还周游列国呢？阿兄一辈子都待在大兴国境内吧？Kaže da je brinuo o njoj od malena. Aš je bio malo, živio u Dahan. I da nije živeo ovde kad je bio mali, nego u drugom mestu. Sad pitanje je da li ona uopšte zna svoje poreklo, čiji su oni, ko su im bili roditelji, jel? Da su oni bili noble family i to sve. 狼群真的变多了，以前不是这样的。他们不会也是冲着我来的吧？不是的，这匹狼只是普通的山精野怪而已。况且现在带着香料的人，可是我呢？嗯，阿兄是带着香料的。Dalje pametno uzimaš komponente preko kupujem, prodajem. Nemoj to mene pitati, druže. Svako radi po svom nahođenju. Ako misli da ono... Ja mogu za sebe da uzimam nešto tako, ali drugima da garantujem nešto. Od hardvera sam kod Digital Triggera uzimao i ono. Nije me čovek do sad nijednom zajebao.
ali nikad se ne zna. Aha, evo našao sam nešto. Nešto. Hao pjeljava. Kaže, prelepo je. Da, ali ovaj talisman izgleda čudno. Kako taj šunčan? A? Pilang djelja zemi fuji. Vešma? Ispao je iz usta ovog vuka. What the fuck?这儿就是王兄所说的地方了，鬼神祭坛应该就在这扇门后。阿兄，这形状跟刚刚的符印好像。嗯，待我确认一番。 Aha, ovdje mora četiri još dva talismana treba da nađemo kao da bi otvorili ovo. 符印是被外力撬掉的，是人。 还是不是人类的足印，也不像动物呢，恐怕是妖魔。妖魔撬下了符印，足迹一路往外去，大概没带走吧。走，咱们去瞧瞧，可能还有一窝老崽子。这是他们的狩猎区，待会小心点。 Kad se ne poklapa ovaj engleska sinhronizacija sa kineskim izgovorom u kung fu filmovima. Čijel si sin guanča, djel in hui gao su ni hrdo šeći. A šung djel nije, guanča bu kuan he bu fu, ji sun mu bjel de ti xing he šu liang. Možeš da saznaš puno neprijateljima na osnovu njihovih tragova, koliko ih ima i itd. itd. Kaže, mnogo je komplikovano. A šung zhe xie nian zai shan li, pa nisam provao tokije godine u planinama bez veze, naučio sam nešto, kaže on. Kako nepremostiva prepreka, tri stepenika su više visoko. Za našeg ninja warriora. Ovdje isto. Znači u ovoj igri nemate skok, by the way. Evo još jednog ovog travel stone. Ali možemo da... putujemo samo na ono kamenje koje smo već otkrili, da kažem. Odavde smo došli, idemo ovuda. Čak i ova žuta boja, ovo što piše, questovi, žuto i belo, malo iz Witchera, nekako maznuto, jel mi se čine te boje, font. A? Opa. Mala je u stvari duh, ova sestra. Kao tu je, nije tu, ono što kaže. Šta je ovo? Kermit vidio. Opa, miću. Znači... Dobro. Ašo.
他们。啊，evo ga još jedan talisman. 几只小妖魔罢了。可是。kaže samo par monstruma, nije fatalno. 香儿别担心，阿兄的身手啊。kaže ovo su ko kučići za mene, nije strašno. 那我也来帮忙。hoću da pomognem i ja. 好。OK, možeš da navijaš za mene dok se fajtam, ajde. Kaže da pogledamo uokolo. Evo ga. Kad će da padnu cene grafičke karti? Širok pojam, brate mi, ja znam što misliš na kojoj karti. Mislim, već su pale cene. Samo pitanje šta ti hoćeš. Ovo su ljudski tragovi. Neko je bio ovdje pre nas. Možda je uzeo drugi talisman. Možda je ona žena u zelenom koju je Wong pomenuo. Ali ne izgledaju kao njene stope. Ništa, samo jedan način da to saznamo, da je pratimo. Možda su oni skupili ove talismane. Možda vole jednostavno svjetlucave stvari. Ovdje ne može se popne, zato što nema onu ikonicu. I što idemo dalje, mogu da se vratim sada pa da stavim u kapiju ovaj treći talisman, ali iz fazona idemo odmah četvrti da uzmemo. Pa ćemo onda da se vraćamo tamo. Verovatno preko nekog ovog putujućeg, preko ove tačke za fast travel. Ništa, dobro. Da pređemo ovu igru. Čekaj, lagano, vidjet ćemo. Nisam imao planu da prelazim cijelo ono. Ali ajde. Vidjet ćemo. Ako vam se baš sviđa. Mislim, danas svakako neću dugo da streamujem ono. Pa sutra ujutru radim, hoću se naspavam. Zato sam i napisao da je test play, ali... Aj, vidjet ćemo. Kažem, nemam nikakve očekivanja sad od ove igre, nešto sam se ishajpovao. Jednostavno sam naleteo na nju i kao... Što ovo nije nigde ono pominjano ranije. Znam da smo vidjeli sličan trailer. Opa. Ali ona igra je bolja još, izlazi tek sljedeće godine. A za ovo nisam čuo, do skoro, do juče prekičeno. Napao ga neki veliki monster, ono? Zar neće nas sljedeće napadnu? Nema talismana. Znači on je uzeo talisman. Tamo, drugi, pa je pobegao ovdje, pa su ga monsteri savatali. Da, opelješili ga. I vide se nečije stope kao ljudski, ono, tragovi. Tako da idemo dalje. Lovimo onog...
Samo da vidim ovde da nema nešto. Ili smo ovde već bili. Nisam bio ovde. Nešto opciona kao. Zavučena, a? Da, ovo je neki side, ono. Sa nekim kripovima. Ajde da provam spell da koristim. No spell, sorry. Da se ishilujem. Kao neki završni potez, dobro. Ovo je običan loot za prvo. To su čuvali. A kad smo već tu. Sad se vraćamo nazad na glavni putić. Stani malo. Aha, da. Dobro, dobro. Došao sam okolo. Znači još jedan je ostao samo. Koji tutorial, ovaj, koji bitrate koristim za 2K? Oko 20.000. Ako misliš na OBS. Imaš sve u... u klipu. Škola streama. Gajbotron škola streama. Dobro, ovde smo sabili ove. Idemo tamo dalje. Većina... Pa preko mosta sad treba da odemo. Čudna mehanika na momente, ovaj, ali okej. Bitno je da se ne gine zbog toga u kombatu, ono, kad je fight i to sve, da ono može normalno da se upravlja likom. Hvala Ivane. Evo Ivan je šibno komandu. Za link za školu streama. Moje najveće dostignuće 2020. godine. Ce fujin laiwang de zuji tai duo, bian ren buchu lai le. Tragovi se mešaju, ima ih previše, ne znam koji je koji. Ovde je neko selo koje idu da vide. A? 要不就算了吧 kao možda treba da batalimo sve ovo. Zamala. Kako to misliš?
觉得pa kao osjećam se, osjećam se bolje ovako. Bu hui ke so, je bu hui lei. Bez kašlja i bez zamora. I ne moram da pijem lekove. Mislim, ona je kao duh sad, u stvari nije živa. A Xiongqiu je jin dui fu le zhemo duo de yao mo. Još uvijek nismo blizu tom mestu. Znam da si vešt. Ali ako se boriš... Kao brineš previše. Kao ne šalim se. Slušaj me dobro. Obećao sam njenoj visosti da ćemo pronaći one majstore u planini. I obećao sam da ću da brinem za tebe. Kako dvije stvari to još nije uradio, nema nema uradio Arfej. Ali... Kako... Kako... Kao ispunit će obećanja. Sma nam čuje. Gajbo translate. Pa dobro. Kako bude rani Asiung zola sjavre? Nećeš valjda da dopustiš da tvoj brat prekrši obećanje. Sad je Navato na brzaka, ono kao. Dobro, ovde mi se učinilo da ima nešto, nema ništa. Ali ovde možda ima nešto gde je srušeno ovo sranje. I ovde su neke batice. Što sada je pirinač, ovo je sigurno side quest. Sigurno, sigurno, sigurno. Da, ovo su side questovi ovde sve. Što bi rekli, zanemari. Nije ovo open world. Mislim, niko ni ne tvrdi da je ovo open world, niti piše na Steamu. Samo su napisali da je RPG, ono, kao akcijani RPG i to je to, ono. Ali nije to taj svet, ono, taj obim. Evo ga, trader, dobro. Ašo, nika. Kao vidi, brate. Fuji. Talisman. Aha, evo ga, četvrti. Sjema, čin lihaj. Kao, dobro si to videla. Sjihuan, ću kankana. Pogledaj moju robu. Nime da donsje, ti joj isa. Zanimljivo, stvar imaš ovdje. Donsje si joj isa. Ču si po čitao, ni joj mi joj majde isa. Kao dovoljno zanimljive da te privuku, a? Cama maja? Koliko? Koliko para? San cien. 3000 si lud, brate. To je bajnjeni ču da xiangrui zhivu. To je univerzalni ratni skarab. Od ne znam kakvog materijala. Sadrži u sebi elemente metala, esenciju rata. Bla, bla, bla. Sad mu nešto diže cenu kao u gigatronu, brate. Čemu lihaj? Kao zanimljivo, kao kad je toliko impresivno što ga ti ne koristiš, ono. A ja sam samo običan trgovac. Ne bavim se ubijanjem, kao. Znači, lutovo si mrtvog čoveka malo pre tamo, a? Kako to misliš, ono? Znaš ti dobro na što ja mislim. Pa ovaj... OMG. Monstrumi, monstrumi, bežite ljudi. Iskoristi scroll, brate. Ne mogu. Opa, znači imaj te hore. Ego kuhije, brate. Kako fight? Liu Ji. Zai. Hui bao. Bing Wenshu Jiangjun. Fang Xian yijing bushu wanchang. Danshi... Uspešno smo uspostavili odbranbenu liniju generala. Yao mo shi tou zheng wang. Yu lai de gui yi. Monstru mi napadaju bez razloga. Qing Jiangjun xie dai tishu men che tui. Dao Cai Yang he bo shen zheng yi hui ru. Chong zhen qi gu. Wo wei Jiangjun duan hou. Bu ke. Jiangjun. Zai bu tou de hua. Nećemo imati drugu šansu. Jiu wu lu ke tui la. Ni kan. Wen bei hou shi shenme. Da li vidiš šta je iza nas? Shi yushu. Yushu. Shi bai xi. Kao ljudi su iza nas. Zai wo deng shen hou. Jiu shi bai xi. Lu lin jun ke yi che tui. Neće imati šanse ako se povučemo. Wo deng si shou bu tui, bing bu shi yin wei wu lu ke tui.
Ovde smo zato što povlačenje nije opcija. Ovde smo zato što povlačenje nije opcija. Pratimo našeg generala. Ako trebaju smrt, pobjeda ili smrt, nema povlačenja. Ti kao kao šodo buco, če se šio ću cajang čao yuen. Ali svakako nam treba pojačanje, imaš pravo. Učin kom se veći fang xie, ću i zhuo jin jen zhou la. Naša odbrana je pred pucanjem. Da ren, wo ke yi shi shi. Dvej, xiongdi, če ke bu shi nao zhe war da. Wo zi shi you xie ji yi bang shen da. Kao mogu da vam pomognem u fazonu? Hao. Kao okej. 阁下如何称呼? 聂阳太史昭, 字子胥。 就拜托你了, 子胥。 到蔡阳, 找我兄长刘伯生。 To jest, naša sudbina je u tvojim rukama, moram da dostavim ovo što mi je dao zeleno čudo generalu nekom. Da mu javim valjda šta se dešava ovde. 阿兄, 你当真要去突围? 没事的。 别担心，待会儿跟紧了，情况紧急的话，我会出手的。 Uradiću sve što je potrebno. 下去沿着河走，就会到蔡阳了。万事小心，拜托了。 Računamo na tebe, budi oprezan. Neću vas izneveriti. General. 立正，上弦，放。欢迎吧。 Aha, znači svi nju vide. Evo je sad provalio da nije ono... Da je tu. Da, tamo je gore onaj most koji sam prešao u selo. Ovde je kovčeg, samo da ga otvorim. To je to. Da li ja treba da idem u vodu ili gore na most pa preko, a? ...sam uspio da pročitam. Wow,
Da vidimo šta smo još naučili. Od ovih skillova. Znači, kad dođem do ovde, onda ću moći da ga upgradeujem, jel? Locked, locked, locked. Aha, tu su stvari ove tačkice ovde. Sve za ox stance, ono. SnowRunner recommended, kaže Dušan. Da, da. Pa igrat ćemo kad bude onaj baš novi region. Kako se zove već, pomenuo sam ga 100 puta. U Americi, onaj snežni. Pa ćemo majski ja da cepamo to dalje. Ovde imam jedan crate. Dva vuka. Čekaj bre, sam ja na kraju uzeo od onog batice ono što mi treba. Sam ono sa tezge bre, ono što treba da ubacim tamo u onaj... U ona vrata, onu kapiju da je otvorim, da uključim. Se prođe, dobro. Nisam uzeo, da, ono, pa da, pretpostavio sam, tako je skriptovano bilo, kao. Nije se vratio po to, nego frka i onda kao idemo dalje, ono. A u stvari, Foreld u nekom trenutku treba se vrati, opa. Hao dai to pila. To nije pila, to je sjeđu. Wolf Drake, kao pola vuk, pola zmaj, brate. Ovo sam ovo stranje što imam. Stamina da se povrati, brate. Harness soul. Unlock talent, harness soul, you can equip harness soul. Ah,
čekaj bre, stani malo, evo ga. Equip harness soul, equip. Soul of protection. Cool. Increase damage resistance by 3%. So lessons done. Aha, samo to imam, jel? Nemam ništa drugo. Da. Okej. Locked, dobro. Ovo se puni još. Što više koristim ovaj ox attack. Ovaj, više se puni ta skala za isti skill. Kako zapravo radi internet, kaže Divi. Da, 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 to je ovaj... Eto, ako se neko pita kako zapravo radi internet, neka kuca na... u srču i dobit će moj klip taj. Hm? 不是不用,是不能用。皮狼早就可以杀了他的,故意留他一口气求救。狼性狡猾,按着猎物不杀,必定有诈。Priče za ove vukove kako su lukava bića, znaju da naprave zamke za ljude. 约莫是的。Da otključamo i ovaj travel point. Okej, ajmo dalje. Sve čekam nekog ogromnog, ono, neki fight žešći. A, selo. Evo ga. Gridfall, da, ovaj... Gridfall je bio odličan, baš je bio onako prijatno iznenađenje. Iskreno, ono... Dobro zezanje Gridfallom. Može se uđe nigde unutra, da. Znači samo okolo mogu da tražim. Da čekiram gde šta ima, a obično vidite kako je zavuku po ćoškovima. Ovaj loot sitan. Standardno. Ovde. Ne može se dođe. Sa našom armijom garantujemo da ni jedan monstrum neće proći ovde. Preko dana možete svi da se bavite zemljoradnjom. Noću idite kućama, pa ćemo smislit ćemo nešto. Šta god da se dešava, ostavite monstrume nama. Znači, ovo je taj batica kome treba ono zeleno čudo da dam, što mi je dao onaj drugi vojnik tamo. Samo da se ovde zapljunem. Save. Bošeng, džanđuje. Šundi, jo šar. Šta se dešava, prijatelji? Yushi zao si, jao mo vej cun. Yushi je ovaj, poslao ovo. Venšu garnizu. Da jao mo šičom. I dalje brane ono selo, ali su nadjačeni. Zahvalan sam ti, ja sam Taishi. Kao, hvala mu puno, bla bla bla. Braće! Idemo u Yushi. Ajte za mnom. Trebalo bi da idemo sa njima, za njima. Bojim se da ove trupe nisu dovoljne za borbu koja sledi. Plus, također treba da nađemo onaj poslednji talisman.
真不像是兄弟呢。Možda su braća ova dva generala, mada ne liče jedan na drugog. 绿林军起于草马, 自然没有朝廷那种官架做派. Ova jedna armija je kao osnovana od strane običnih kao ljudi, a druga je imperialna kao garda. Ovo je zanimljivo, kao je neka stara valuta koja je zabranjena da se koristi, ali mogu da je unovčim kao za ove regularne pare sad kao. Interesting. 那是自然，以前背着你。 周游列国嘛。 哎。 Odasmo za ovima. Jade Empire ne bi znao. Za Jade Empire. Ba sam igra Elite Dangerous, da. Elite Dangerous davno. Igra sam i prvi Elite, mislim ono... Prvi Elite, onaj. Prastari. Opa, vidi ovo je. 我去做掉头狼，狼群就不攻自溃了。Ako ubijemo vođu, ostatak čopora će se razbežati kao. Mora da postoji drugi način. Nemamo vremena za to. Ono selo će pasti kao. Ko možda se popne sa mnom na onu liticu? Kao ja bi mogao da ubijem Vuka. Došao sam da pomognem, generale. Jesi siguran, Ember Wolf nije zebancija. Kao onaj drugi general mi kao veruje u fazonu. Ok, kao ono, prepustit ću tebi. Kad dođem do ambara, oni će da napadnu ostale vukove, da im distraktuju ih, da bi ja mogu ovog alfu da roknem. Mada mogu sve i sam da ih deknem. Because why not? Polomljena je kapija, ovo neće biti lako. Ali kao to nije ništa za nekog kume da brine o sebi, kaže mu sestra. Kao eno ga tamo pa da mu priđemo s leđa nekako, nešto, nešto. Let's kill the fire wolf. Kao užasava me ovaj wolf. Kaže mala ono. Mada šteta da ga ubijemo, brate. Vidi kako je lepo ono. Svetli crveno. Mislim, ide nova godina. Treba će ukrasa nekih tako svetlećih.
Čekaj, čekaj, čekaj. Aha, ne može. Rekao da nije neka fora se popne negde. Okej, okay, let's bring it on. Sa kame one shot. Je pitanje da li imam onih spelova. Žada, osetili su. Stance Wolf learned Wolf Stance. Uh,
press control to change the sensing bell. A, da, evo ga, Wolf Stance, znači... Dobro. Zanimljivo. Ovaj Ox, još malo pa ćemo da naguramo, to jest imamo još jednu malu tačku i veliku, da otključamo ovaj master za Ox Stance, na primer, što je dobra fora, pa ćemo posle da budžimo ovaj Wolf Stance. A na control... Control? Menjam. To jest ne menjam sad, ali... nekom trenutku sa onim D... Aha, ovde. Dobra, nisam kupio ništa od ovog hila, jel? Gledam dole kad se ishilujem, koliki je cooldown time da se ponovo hilujem. To sad nisam video u borbi, ali evo sad gledam dole što se dešava, kako lagano kao dopunjava heal. Da, to je to, dobro. U jednom trenutku sam mislio kao nemam uopšte više healova. Lao Zhang! Ćao Mateo, pozdrav! Ej, još ni! Igra nije loša igra uopšte. Gang gang nega, jao šemo lajče da? 金戈石城 5000，五千，五二价。哎呀，不要，不要拉倒。这位老张，这是打算去哪儿发财？哎呦，是柳大人呐！哈哈哈，还能去哪儿啊？您遇水这儿就是宝地呀。刚刚妖魔袭击，你的摊子也受损伤，我让几名弟兄过来帮忙，祝你早些重建。 那怎么好意思，如此劳烦刘大人。举手之劳而已，你也给子胥一点方便，如何？也不卖了，我们给他加个。也不白要你的，给个实惠点的价格。对的，300，我们是300，300。一点答谢，请千万不要推辞。 我确实有急需，就却之不恭了。好，文书将军，博生将军有请。还有军务在身。靠，извини меня, али као, чекаме генерал други морам да идем, бла бла бла. Е, сад ми имамо оно што нам треба да отклучимо капију. Овој четврти медаљон или шта је већ. Ispričaj mi vic, kaže mala. Gde smo stali prošli put kad sam ti pričao priču? Kao mali Hongi je otišao u mesečevu palatu. Kaže, okej. Yue gong. 月宫。 Brate, ne mogu da čitam ovaj glupi vicon. 什么月宫的? 故事啊? 红二到了月宫, 遇到两个人, 一个姓月, 一个姓宫,
姓宫的是个乐师，姓岳的阿兄。啊？阿兄长得像花醉酒。你穿那个双衣服，满身这位巴拉Ako je to vic, daj onda nešto tužno, brate, pričaj. Mislim da je veća šansa da se nasmejem. Što Eddie kaže za ovaj drugi stance, ovaj wolf, za veći damage. Ono što mene interesuje u stvari je šta se dešava kada masterujem ovaj prvi. To mene interesuje. Da li tu dobijem neki special, a sigurno, pretpostavljam da da ono. Ajde stavimo ovo čudo, da otključamo vrata, da ima šta se dešava. Koliko igramo već? 2 sata, boga mi. Prolete vreme, no? Provate vreme. Ašo, ja hajše odjel zaiji. Zaiji, ja? Ha, uvom šalho zaiji. Ašo! Bije danši. Samo ćemo da uzmemo elemental, nemoj da brineš, kaže. Hej, Čiči da... Suviše mračno ovde, ne možemo da vidimo da li ima monstruma. Kao da, zato budi pažljivo. Šta ako se pojave monstrumi? Kao ovde je tvoj brat, ima da ih sredi. Sve popoje ovdje. Što nije moglo ovuda, dobro, okej, pa sad ovdje dole. Jade seal with a streamlined feather carving. Designed the image of the legendary. Recipe soul of dexterity. Soul of assembler iron. Aha, znači mogu. Samo da vidim. Eto. Ja
Znači moram da kraftujem sol da bi mogao da ga mountujem tamo. Ali kao fora imam recept, ono. I treba mi Shambler da pobedim nekog monstera, verovatno. I iron. Tako da kad to budem imao, moći ću da kraftujem to i da... Verovatno stamina da bude ono veće ili šta već kada kupujem to čudo. Mislim, naći ćemo tih metala i zajebancije usput, još to nije frka. Šta se krije ovde? Aha, tamo se ide dalje. Samo da onda proverimo ovde šta ima. Argol kaže za keyboard, može, baci mail slobodno. Ne znam ono, zašto ti treba, inače tastatura ona. Prvenstveno, za koju namenu i koji je budžet. Samo loot zona, ha ha ha. Da. Dobro, i ovde su ovi neki mali prcvoljci. Niman dou shuo, tou lang zhi hui lang qun zuo zhan. Ke wo kan ta dou zhi shi zhen zai na gan deng yan. Ye bu neng zhe me shuo. 头狼是狼群的精神象征，他只要往那儿一站，狼群就会奋勇作战。嗯，就像是博生将军和文殊将军嘛。这都比较像那 koliko su bitni vođe, ono generali kao boostuju moral vojsci, to sve. E on, kao ti si isto kao general, bitno je da si tu kao bla bla bla. Ajmo dole ovde da se ne bi polomio tamo. Sam taj link, taj millennial nešto, nije ti to ono, mislim ne znam koliko košta, koliko je love, ali idi na cherry switch-eve, mehaničke, neke koje ti odgovaraju, crveni su tihi, brown su onako taktilni, imaju pregib, pod prstima se osjeća, a plavi su klik i ovaj, njih imaš na brdu tastatura, ne moraš da ih praviš sam. Cooler Master su stvarno one Master Keys tastature odlične i ove stare, ove nove sad su zašto su još bolje. Opa mi ću. Dobro. Ah, kako mesto za boss fight. To je šiman shang de hua, hao qigwai a. Qi ming xu. Shuo shi jibai shan zhong gui shen zhi chu. Kao ruševine gde ljudi obrede kao izvode u znak ono obožavanja duhova. Huo xu, zhe ren jiu shi lin shan shan shen. Možda ovo je u sredini bog planine kao. Pang bian de bai hu shi ta de shi zhe. Ni kan, i beli tigar iza njega kao.
中间不知道发生了什么事，不过最后山神抵达了鬼神祭坛，找到符鬼。Aha, kao i taj bog je kao došao do altara i našao onaj elemental. Dostori, možda ga je jurio tigar, da. 我们必须先把这些石柱排列好，通过考验才能成功走过这扇门。Ovo je test, mora da poređemo stubove po određenom redosledu, verovatno. Sjena je zaista sjajna. Verovatno se sklopi slika. 原来有我一份功劳啊。阿兄总是说些红儿啊、长安啊什么的。那就得蒂格尔他们。听得我都会编故事了。我那巴蒂茨说的是。话说那一日，少年子胥走在长安东市，误入了隐藏在其中的天赋地在阵。阵中一十六根天赋地在石柱端是厉害。子胥左冲右突，竟生生被困在阵中，逃生无门。正当一筹莫展之际，香儿，别光顾着编故事了，也帮忙看看怎么破这个大阵吧。哎，我不懂阵法呀。正当子胥一筹莫展之际，红儿偏偏来到。红儿她一袭红衣，英姿飒爽，有道是。Samo da vidim ove šine po kojima se kreće ovo njesra. Jo dao se, pošto moram da ih izđoram, da ih izmešam, ono. Ren you mei yu, chun ru jiu. So yan ji shi. Hong er ta shen an ji guan zhi shu, you shan chang ding jia zhen shu. Ova ide skroz ovde, na primer. Ji shou tou zu jian, jiu jie kai zhen fa, dai zi xu tao chu dong shi. Nju moram da šibnemo ovako, pa unutra da je zavučem. A neće unutra zbog ovoga. Aha, da. Moja greška, na spolja se ovo izvlači ovako. Dobro. Sad sam provalio položaje, tri položaje ima svaki. Samo malo, ovaj ide skroz levo, ako se ne varam. Ovaj ide tu tako. Ovaj... Šta smo beše rekli? Da, ovaj mora se izvući da je napolje. Ali pre... Čekaj, može. Može, on ide skroz desno. Ovde. Međutim, ne može na unutra da se gurne, već na spolja može da se izvuče. Tako. Pa sad ona ide skroz desno. Ovaj. Ajde, brate, uhvati ga ona. I sada ovaj ide unutra ovako i ovaj ide ovde. Evo ga, prvi složen, imamo i drugi. What the fuck?
Sad sve isto to samo iz početka. Kaže ovako. Ova ide skroz levo. Ovo. Skroz levo ide. Vuci, Milorade, vuci. Pa onda ova. Moramo da je ukebamo i da je... Zavučemo da vidim da li može ovde nekako da se ugura unutra. Valjda može. Biće da ne može. Možda može na ovamo. Au, brate, ne može ni ovo. Mislim da znam. Sad ćemo da imamo. Ova skroz ovamo ide. Jo, lažeš da neće više. A šo, ni će kaj džem fa la me ja? Inge kaj la. Jo, šu o hong ar i jan li hajđu hao la. Na, če še guša. Mislim da može ovde na sredini da stoji ovde ovako, ali ne može. Bukvalno traži da bude do kraja, a pošto je ovo mesto zauzeto, jel? Sad ćemo ovo da vratimo, pa onda ovo ide na njeno mesto, pa... Sad ćete da vidite. Smislio sam sve. Znači, ovo ide ovde. Da bi ovo izvukao odavde i prebacio skroz desno. Jer mesto mu je skroz desno. Kad to prebacim skroz desno, onda ćemo ovo da lako iskombinujemo sve. Sad ne znam da li treba da bude skroz unutra ili ovde ispred, to ćemo posle da vidimo, to nije problem. Ova je sledeća, samo da im da se ne zeznem. Da, ova ide sad na kraj tamo. Da, ide ovde, pa onda ova na... Ide ovde, ja mislim. Ne. Ide. Ovo što je izbačeno ispred, ta ide, moja greška. Više logike. Pa ga onda zvrcnemo unutra. I sad treba da izđuramo ove dve. Tako. Ovo vraćam nazad. To jest napolje ovde ispred, jer ova mora sad, što je skroz desno, da prođe skroz levo.
ostaje tu gde jeste. Samo da stavimo naprijed. Tako. Stoji tu, ne mrda, a ovo samo gurnem unutra sad i možda onu desno treba da izvučem ispred, verovatno. Pretpostavljamo, a sad ćemo da imamo. Da, ove dve treba da izvučem u prvi plan. Valjda je to to. Jeste.成功了，真不愧是阿修。等等，杏儿退后。Izvini što ti privlačim ja monstrume. Ne više. Če mu to A kao sve smo istredili ovako onako. Da, oni kao da osjećaju nju zato što je ona duh ili šta već. Ja fu cijen je učin je gao. Sjeng er hai gijede ma? Gijede. Hao ci se za ja fu cijen var. Bu zi zemu da, ju bej ta men drije pao. Mej ci, to še Ašo ma ta men dan pao da. Jao mo je, xiao gao je. 敢招惹我们家香儿，来一拳我打一拳。 Gore nisam pokupio, a mogao sam. Šteta da ne uzmem kad je već tu na izvolte, jel? Samo da vidim kako se penje tu.
吧。Da li ovdje je elemental taj, a? Ne. Ovdje su samo dragocenosti razne. Ovdje pičimo gore. Ne bih voljela da te guramo neku opasnost, uvek si ono se mučio da brineš o meni, a sad te monstrumi napadaju zbog mene. Osjećam se loše zbog toga. Vom li kaj jadu sjenzaj, vidjel je hendo jaomu. Zdrav dao fugoj i ho, vom hajel ću šangšen. Je buči dao luša, hojel došao kunne. Oji bu pjeni. 接下来的旅途恐怕只会更危险。Moramo ka planini da nađemo taj elemental. Neće biti lako, ali nemoj da brineš, kao pazit ću na tebe. Taj miris, ta slatka duša, nisam je kušao vekovima. Pokaži se, monstrume. Fascinantno. Duša bez tela koja luta, patnja i bol, dozvolite mi da vam pomognem. Xiao! Uje, uvodio malu. Skidam bre bilo šta je. Učim da se udara u ove kapije u strane. Brate, kako mi skinuo? What the fuck? Thank you.
te šta sam je. Zapečatim u dušu mu kao uzme u ovaj scroll ili šta je već. Acquired escort Tovu. Martial art talent. Talent.好吗? 我没事。 Что? Aha, okay, да, добро. Stance focusing on trust, deal higher damage, wolf shots, добро. Čekaj, bre, zar ne može to na CTRL da se menja u samoj igri? Tako je pisalo, ali dole stoji katančić ovi mali. Šta? Gde beše vamo? Jel dao dobar loot? Pa dao je... Eto to vezano za martial art, ono. Da možemo da otključamo. Evo ga ovde, da. Evo ga. Stance focusing Tao of on Tao Taovu energy deals multiple damage. Wicked shout summon. Da, evo vidiš, sad mogu da ga kao stavim ovde. E, sad može, nisam asajnovao dole više ovih. Sad na control, vidite, mogu da menjam Ox Stance i ovaj ovde. Što znači na desni klik imam ovo. Sviđa mi se ovo, moram da vam kažem da je okej skroz. Nije previše ono prezaguljeno, nekako su ovo dobro upakovali. Mislim ono, kopirali su šta valja iz dobrih igara ono. Da se ne lažemo, ali to je skroz okej. Kupimo ovo što ima ovde okolo, da uzmemo ovaj main item i da zatvorimo ovu misiju. Zlatni skarab leti. Elemental, da. Xiang'er zai cidi shao hou, wo qixu jiu hui. Tenxia ki! Izvodi svoju mađiju. Xiao家伙, 你长得真好看. 这顶也好漂亮. 是你的家吗? Kao mnogo si lepila, ovo tvoja kuća. 真好啊. Delo je fino ovde. Ne diraj ga. Ne diraj. Ej! 我碰得到你. Kao, ja mogu da te dodirne. Sad joj grize ruku. Xiao家伙, zan kakaj. Baš si sladak. Čemu kvađa je jošan pangjola? Kao, imaš nove prijatelje, vidim. Ti ti tan i jo, sam ću pušao gongfu. Xiao, lai zha zan hao. Ovde kao na ovom altaru možemo da uradimo taj proces ceo.
neka drvena lutka mehanička. Daj hoj, nije žen za ža. Pogon faša šemu šeći. Bidu. Šta god da se desi, nemoj da mrdaš, stani tamo mirno. Bi pa. A šun za ža. Ne brini, ja sam ovde. Kreću vlaške mađine. Zilodno je dao ovo telo. Sad je ko Pinokio ono. Kao miris tvoje duše se neće osjećati među monstrumima, pa ih neće i napadati više toliko. To telo će da sakrije kao njenu dušu. Ovo je samo privremeno. Povratit ćemo tvoje pravo telo uskoro. U, brate, ako ovako brzo hoda, ima daleko da stignemo. Meše. Ašo, ni ka, čija je tim fanbjena ja. Dan čušao je... Kao super, možda dodirne stvari sad, ono. O, caj čao ljang ču na. Šao jato. Zo ba, zamen ču šangshan. Da kucamo drvo kao. A, crni plamen podeljen između devet, ne znam čega. Kada devet postanu jedan, naš svet će nestati. Niko ne može da upravlja to moći i da preživi. Gotovo kada smo porazili crni plamen. Ali zapravo, on kao nije. Ožiljci će zarasti tokom vremena. Ali ova duboka rana kao neće. Companion equipment. Taishi joined the team, press enter to check the character. Znači i ona sada ima fizičko telo, što znači da možemo da ekipujemo i nju. I ona sada ovde ima kao Clockwork Arm i World Shaking Gloves. Can obtain unlimited strength while wearing Shake the World with one strike. Znači to je kao neka specijalka za nju. Što znači da će ona biti involvirana nadalje očigledno u akciju kao aktivan ono combat member. Izgleda mi tako. E, ovde smo dobili prsten koji ću da kupujem odmah i... To je sve za sad. I martial arts. Dobili smo Clockwork Owl. Znači ovo je njena specijalka, vidite šta radi, baca eksplozije ove, to jest neki kao grenadica ono šiba na njih. Što znači da... Da, to je asajnovano njoj. To je asajnovano njoj. Nemam drugi soul da ekipujem njoj. Ovo je za nju, verovatno. Heh,
Head to Mount Shang. Samo da vidim. Trebalo bi da imam ovdje negdje da snimimo poziciju.香儿，嗯，感觉怎么样？Kako se osjećaš? To ništa posebno. Na to hvala. 那位大王说，机关人可以借用符鬼之力发出术法。Automata može da kastuje spellove kroz elemental, tako kaže ona veštica što je na početku trebala da oživi nju i za one brave koje smo pokvarili, koje ćemo da namestimo kad nađemo ove monahe, majstore na planini, zbog toga idemo gore na planinu da nađemo njih. Press 2 to perform martial art with Taishi Sang. Ne mene, brate, njih ono. Možda ih nisam naciljao, pa zato. Kao, samo neki kučić i nije ovo strašno. Drago mi je da konačno mogu da ti pomognem, kao. Xiang'er fang cai shi da de jingcai. Dobro se boriš. Rihou you shen me wei xian, yi yang ke yi jiao ge a xiong wo. Ali ove teže neprijatelje ostavi meni. Kao, brineš i suviše, brate. Neki loot, čim ih ima toliko ono. But where? Evo ga bandit. Prebacio sam na onaj ox. Tamo se ide, ovdje treba se čiste ovi banditi. Prebacujem skillove s jednog na drugi, čisto da... Hoću da napunim skroz ovaj ox. Baš mi interesuje kakav je kad se masteruje ono. Mm.
Dame i gospodo, evo lagano, malo po malo i ovdje ćemo da zaključimo stream. Iskreno nisam planirao ni ovoliko da igram. Planirao sam maksimalno 2 sata. Odigrao sam 3 sata. To vam verovatno govori nešto. Nego šta vi kažete? Da li ja ovo sutra da nastavljam i da igram igru do kraja ili da sutra krenem jedan od najbrutalnijih dobrih SF horora koji sam specijalno za ovu priliku unapredio grafički, stavio reshade, gomilo nekih dodatnih efekata, nabudžio ga do besvesti, upscale-ovo itd. itd. Brutalna igra, svi znate za nju, neću da otkrivam ko je. Ili da ovo završim prvo lagano, da prođemo kroz celu ovu čudnu igru, čudnu kinesku igru, pa posle toga da vidimo šta ćemo dalje. Pošto za ovu igru će sigurno trebati pa minimum još 2 streama i to onako duže. Sigurno, sigurno. Da nastavimo ovo, a? Dobro. Ako vam se sviđa, meni je stvarno okej. Kažem iskreno, ono, slučajno sam naišao na ovo i nisam očekivao ništa. Ali izgleda da je skroz okej ova priča, iako je specifična kineska mitologija, istorija i šta ja znam, nije ono nama uvek pogodna za igre, nekad ne kapiramo te neke njihove stvari, ali kroz ovo moje kobajagi prevođenje ovog što pričaju, valjda pohvatate i vi, ono, sigurno, mislim na ove ljude koji ono ne vole da čitaju ili ne znaju engleski, šta već. Tako da mislim da možemo da pratimo nekako ovu priču do kraja, šta ja znam. 16 sati ima ukupno, pa dobro, sad to je u principu ono, ne znamo koliko ima, ono, to Boga piti. Jedno je ako neko snimi klip i zedituje bez grešaka, bez ono failova, drugo je ovako unplugged, raw, kad se igra sirovo u streamu. Ekstra igra, ništa, ako vam se sviđa. Ako vam se sviđa, a vi zabodite jedan like, pa idemo dalje. Sutra uveče negde od 7 časova, 19, tako nešto. Ja vam želim prijatno veče. Hvala što ste svratili, što ste odvojili vreme. Hvala za like, hvala za podršku i ljude koji bacaju donacije. Vidimo se sutra uveče. Nastavit ćemo lagano dalje ovu igru, čiji naslov ne umem sada ni da izgovorim dok ne pogledam. Ovdje šta piše? Piše Xuan Yuan Sword 7. Eto, tako se zove igra. Hvala još jednom. Vidimo se sutra i uspešna nova radna školska nedelja. Želim vam ja. Doviđenje i prijatno. Ćao.